njega briga bilo da zemlji iz Rusi. Nego to je pričina priča. Da je komunizam je šarena laža kao i svaka druga ideologija. I liberalizam isto laž. Pričati, pa svi imaju šanse da uspeju, pa potrudi se i ti da uspeš. Kaže, čekajte ljudima, man, vidim oko sebe neke milionere, a ja ne mogu dete da odvedem kod lekara, jer se plaća sve. Pa potrudi se, zaradi. Kako da zaradi? Na kraju kad postaneš kriminalac, svi te ganjaju. A ako budeš imao sreće da postaneš veliki kriminalac, onda će te svi ganjati, ali i suprotnih razloga, da ti se udvaraju. I da od tebe očekuje donaciju, kao sad zabijela je, vidiš ovo. Problem ima ova demokratska stranka, kako ovog starca da ukloni. To je, a drugi problem je, pa ima još 3 mjeseca kampanje. Pa ko će sada da nabuđi taj procenat neophodan da pobedi Trumpa, a drugo, financijeri koji su ulagali pare, kaže, hej, čekaj sad. Ko će nama to da vrati? A onda novih financijera nema. I sad su oni u škripcu. Jer tamo, eto ti demokratija. Ako nemaš 100 miliona dolara, ti ne možeš da ne pomisliš da budeš kandidat. I šta je onda demokratija? Demokratija je vladavina finansijske oligarhije. To je vladavina parailija. To ti je demokratija, a ne vladavina naroda. Narod je neophodan kao maska. O, eto, narod glasanje. Inače, zna se, vladaju parailije. Prema tome nema razgovora. E sad, gde smo stali? Pa ovo oko razbijanja Rusije. Znači, to, oni se nisu nadali niko, da će za 10 godina da dođe niko, drugi. Oni nisu to očekivali. Oni to jednostavno nisu očekivali. Sve što je to Putin uspeo, svaka čast, ali očigledno je uspeo da zemlju usmeri tako da ona ojača, da se oporavi. Kažu, zašto nije intervenisao 2014. Pa nije mogao. Pa nije imao čime. I pred očima mu se onda događalo ono što se događa. A oni, ovi su toliko gnusni bili da koriste rusku slabost. I ulazili su tamo i u Gruziju. Evo i sad kaže da su u Južne Kavkaz ušli NATO vojska. Koliko to istina ne znam, ali ja sam to bez pročita. Znači oni provociraju neprekidno. I naravno da su šokirani sa ovim kad su prikazali oružja koje imaju. I onda im je bila jedina uteha da ismevaju Putinov crtani film, kako je preko crtanog filma to prikazao. Šta je, hoćete da vam stvarno pokaže? Jeste vi normalni? Ma nisu normalni, o tome se radi.